Što kaže moja majka, kaže, sine, ono što ti pričaš o Bogu i o Bibliji, sve je to lepo, ja se sve to slažem, ali da će mrtvi da ustaju, da će mrtvi da ustaju, to sine, ja ne mogu da verujem. To kaže moja majka. Rekao, pa jel ti veruješ da je Bog stvorio? I kaže, jeste. Pa šta je problem da Bog ponovo stvori? Ja to ne mogu da verujem. Tako da, zato je bitno da se ljudi stalo podsjećaju, i zato što se ljudi ne podsjećaju da je Bog stvoritelj, zato je, to je jedan od razloga što se ljudi ne podsjećaju da je uveden darvinizam u škole. Bio je eksplozija u svemiru. Prasak. Veliki prasak, znači svemir se širi, znači bila je eksplozija, bilo je jedno kosmičko jaje koje je eksplodiralo, to od uvek postoji. Znači, o čemu se radi? Znači, pre te eksplozije svemir se skupljao, pa se skupio ceo svemir u jednu tačku, pa je eksplodirao, pa se sad svemir širi, mi smo sad u procesu širenja, pa će onda svemir da počne da se skuplja u jednu tačku, opet, pa će da eksplodira i to su ti procesi, to je hinduistički koncept, paganski koncept, da svemir postoji od uvek. Širi se, skuplja, eksplodira, širi, skuplja, eksplodira, ba. I tako kroz celu veru, znači ne treba nam Bog, šta će nam Bog? I taj paganski hinduistički koncept je danas zvanična nauka. To se zove veliki prasak. A to stvarno, ja mislim, zaždite se. Ne, neozbiljni. To hinduisti veruju. Mi sad živimo u periodu Kali Juge. Tako se to zove u hinduizmu. Kali Juge. To je ozbiljno. Pa ko normalno veruju to? Ko normalno veruju to? To veruje, brate. Svi naučnici u to veruju. Pa oni predaju veliki prasak. Oni predaju hinduistički paganski koncept. To kod nas, u našim školama. Pa ne u našim školama, nego u svim školama na svetu. I u našim školama i u svim školama na svetu. Pa šta je veliki prasak? Pa veliki prasak ti je ta hinduistička eksplozija, svemir se širi, misle sad kao svemir se širi. Mislim, svemir se uopšte ne širi. To što postoji crveni pomak u nebeskim telima, to ne znači da se širi. Crveni pomak možda bude od rotacionog kretanja. Koga to interesuje? Znači, sad se navodno svemir širi, bio veliki prasak pre 15 milijardi godina, sad će to da se širi, znači je pomalo da se ih posle jednog vremena, ne znam koliko milijarde godina, da se skupi jednu tačku, svemir će, pa će da eksplodira. Pa će opet da nastane život samo od sebe i ra. To su telovačke priče. Tako da zato je bitno da se stalo podsjećamo da je Bog stvorio ovaj svet. I zato, kad se obnovi teokratija, bit će slava svake sedmice. Znači, svake sedmice slava. A ovo ne jednogodišnje. I tad, to je bit će slava i onda tog dana se neće raditi. Znači, slava, ne radiš, znate, u firmi. To će po zakonu. Sad uvode zakonski dan, isto ne može da se radi, ne znam, neke dane. Ovo će dovedemo sedmi dan da se ne radi i da bude slava.